dobrodošli u naš novi video. Na kanalu Two Dolls, mi smo kao što znate dve Jovane. E sad, imamo jedan disclaimer na samom početku videa. U nastavku ovog videa vidjet će se da smo drugačije obučene. To je zato što smo mi video koji gledate u nastavku snimale kao deo onog prethodnog videa kada smo glumile istraživače u Liliju i DM-u. I shvatili smo da bi taj video trajao predugo. Sat vremena, otprilike, sigurno. Da, i odlučili smo da vas ne davimo i onda da podelimo taj video na dva dela. Tako da u ovom videu, kao što ste videli i u samom naslovu, sledi DM haul, odnosno šta smo nas... I Lili haul, uvek zaboravimo to da naglasimo. Da, naravno. DM i Lili haul. DM i Lili haul, odnosno šta smo nas dve kupile u tim drogerijama. Tog dana, znači kad smo mi lovile te popuste i sniženja i poklone za sve vas, mi smo kupile nešto i za sebe, nešto što volimo, nešto što želimo da probamo i kao što rekao smo, to je trebalo da bude deo tog videa, kao naša kupovina, kao da zaokruži taj video, međutim, eto, morale smo da stavimo to u poseban video. Tako da u nastavku smo drugačije obučene, snimamo ovako obučene, a to gledate u sledećem videu, ali da, okej. Snimamo ovako obučene, nemojte nam zameriti, ali prosto smo morale da podelimo to i eto, želimo da budemo iskrene i transparentne prema vama, pa vam zato sve ovo i pričamo. Tako je, like, share i subscribe na naš kanal ukoliko već niste prijavljeni. Besplatno je. Besplatno je, da, kao, uglavnom želimo da uživate u ovom videu i da ostanete do kraja samog videa sa nama. I da ulovite nešto super na sniženjima koja traju do kraja meseca. Trku shopping jer su sada super cene. Uživajte u nastavku videa. Vidimo se na kraju. Ćao! U našem videu gde šminkamo jedna drugu, ukoliko niste pogledali taj video, pogledajte ga obavezno. Link je dole u opisu profila, naravno. Uglavnom, u tom videu smo se igrale sa ovim eyelinerom, tačnije ja sam to Jovani stavljala kao na ceo kapak, na pokretni deo kapka, kao senku i ovo je odlično, mislim, ako je eyeliner. U te svrhe je sjajno, ja ću ga probati kao eyeliner, tako da se baš radujem što sam ga ulovila na ovom sniženju i košta je nekih 700 dinara, što je stvarno, što kaže Jovana, najjeftinije ikada. Jer nije tipično za ove eyelinere s obzirom na to da se oni stvarno brzo suše, ovaj dugo traje. Tako da je to još jedna velika prednost. Pigmentacija je odlična, crn je baš onako jako, tako da preporuke. Ja čekam da se igram. Ja sad imam ovaj eyeliner kao bazu za senku, za ovu ljubičastu senku koja sija. Ja se nadam da se vidi koliko je veća pigmentacija same senke kada se stavi preko njega. I on je odličan za neki crni, to jest neki black smoky eye, ono crne zadimljene oči, da tako kažem, jer stvarno dovoljno je samo da stavite ovaj eyeliner, malo to osenčite i to je to. Ali nadam se da ćemo vam to snimati i pokazati u nekom videu. E, dobro. Ono što sam ja kupila jeste u DM-u Wet n Wild contouring paletica Dulce de Leche. Ovo mi je omiljena paleta za konturu, znate svi. Volim i jednu i drugu nijansu, jako volim i jednu i drugu nijansu. Ova je savršena za konturu, ova je savršena za ispod očiju i za, naravno, bradu i nos. Neverovatno je koliko ona posvetljava. To je neka prava onako banana nijansa, ali jako dobro radi svoj posao. Ovo je treći put da ja trošim cijelu ovu paletu da kupujem novu, a sada je snižena pa sam prosto morala da je kupim. Ako to nije znak da treba da kupite ovu paletu, ja stvarno ne znam šta je. Ne. Sledeća stvar koju ste mogli da vidite u našem videu, ljudi, ja sam umrla od smeha, znači zaista. Uglavnom, u pitanju je ovaj peeling. I samo da ste vidjeli Jovaninu facu u tom trenutku kad je videla ovo. I mislim, sve bi vam bilo jasno. Jer ovo je izašlo prošle godine, jel da? Jeste. Prošle zime. I svi su to hvalili, naravno nas dve to apsolutno nigde nismo mogli da pronađemo i sećam se da je Jovana to toliko tražila i onda kad je sad skroz neočekivano ovo ugledala u DM-u, mislim da je reakcija bila neprocenjiva, ja. Neprocenjiva, apsolutno. Ja sam se totalno oduzela. Totalno si se oduzela, da. Hit, ali ovo ja mislim da je ovo je bilo oduzeto, pa vam je jasno da košta 140 dinara i da morate vi da ga oduzmete. Apsolutno. Ali peeling za usne s kokosom od 140 dinara, to nema nigde. Nigde, bukvalno. Nadajmo se samo da radi zapravo svoj posao. To je najbitnije, da. Da lepo miriše kao. Nadajmo se, pošto smo nas dve u DM-u, osim znači ovog savršenstva, koje smo konačno ulovile, kupile i ja sad otvorila sam ovo pa nemam kuticu, ali ovo je Balea White Chocolate, ovo je balzam za usne, koji miriše na belu čokoladu, najsavršenije moguće, ali to je sve što radi. Super, kad skidam, to je jedan trik.
kad skidam ovaj Maybelline-ov karmin, pošto je Super Stay, svi znamo da se to preteško skida. Uglavnom namažem ovaj balzam ili labelo i onda skidam ostatak karmina sa usana i to mi se tako mi se najbolje skida, tako da eto može i za to da posluži, s obzirom na to da košta 100 dinara također. Ali miris je mnogo lep, ne znam da li ste vi koristili šampon iz iste linije. Ja jesam, znači miris me je naravno kupio, šampon ne radi ništa kao i labelo. Mislim samo kao miris, ali mislim bela čokolada savršeno miriše, tako da ako želite da bacite novac zato što nešto lepo miriše. I lepo izgleda ovako roze. Izvolite. Da. Pa mislim poenta priče o tome da ovo stvarno neće negovati usne, neće hidrirati, naročito ako su vam usne zahtevne tokom zime, pa pucaju i svrbe i tako to, ovo mislim neće rešiti te probleme, ali u ove svrhe u koje ih Jovana koristi je jako dobro i za taj trik za skidnje šminke je super, a i za lep miris je na usnama. Da, super. Još jedna stvar za usta ulovljena na ovom sniženju jeste Aurina olovka, odnosno ovaj lip liner u boji 62. To je onako neka nude nijansa, evo ja ću sad da stavim to kao mov, tako nude mov nijansa, evo ako vi to možete možda da vidite, imam trenutno to na usnama, tako da eto preporuka ova olovka je jako dobra i mnogo se lepo razmazuje, nije suva, onako dovoljno je kremasta, tako da je odlična stvar. Sjajno. Možete da uzmete, mislim, nijansu koju god želite, svakako preporučujem olovku. 62 ona nijansa. Da. 62, a postoji mnogo lepa još nijansa 65 koja je skroz nude, baš onako svetlo nude, tako da. Ta nam se baš svidala i nju bismo sledeću ulovile. Da, definitivno. Ja sam od Aure kupila naravno moje omiljene trepavice, Aura Power Lashes Shaggy Dream, ove 0.3 su meni omiljene, znači ta 0.3 to je moja, volim ih zato što su ovako kao neka lepeza, ima puno trepavica i vide se dosta na mojim očima i stvarno prave razliku, naprave mi look glamoroznim, što ste mogli da vidite u mnogim našim videima do sad i definitivno mi ovo treba za predstojeća decembarska slavlja. Svakako, ja imam, mislim nemam trenutno kod sebe, ali sam također kupila Aurine trepavice samo u broju 10. Dobro. Još jedno dopunjeno izdanje, ne znamo ko je po redu, svakako. Ovo smo obe kupile, samo da kažem. Da, u pitanju je naravno naš omiljeni korektor, ko nije gledao naše videe. Pogledajte, ali u svakom slučaju evo još jednom da obnovimo sve. Ovo je najbolji korektor i kad apsolutno sve prekrije, tako da morate to da kupite. Ne znam da li je i dalje na sniženju, nisam obratila pažnju, ali nas dve smo ga kupile na sniženju. U svakom slučaju, evo nas dve koristimo 0.20 light beige, tako da... Catrice Liquid Camouflage ocena. Morate da imate. Da, ocena 10. Tako je. Još jedna stvar koja nam je omiljena, i meni i Jovani, jeste Maybelline Lash Sensational maskara. Ja sam je kupila ovog meseca. Uglavnom, eto nas dve kupujemo mnogo istih stvari. Čudo! Ali ovu Lash Sensational maskaru stvarno obe obožavamo. Snimale smo vam u njoj u DM-u, pa sada da se ne ponavljamo jednostavno i da ne širimo priču, ali ja ću za uvijek da volim ovu maskaru. Najomiljenija mi je na svetu. Vidjet ćete i kakvu četkicu ona ima, tako da je za nju ocena čista 10. Ni sa jednom podvlačim, ni sa jednom maskarom. Trepavice nisu kao sa ovom Maybelline Lash Sensational. Ona vam napravi i izvuče one trepavice za koje ste mislili da ne postoje. To je uvek moj utisak i ja, pošto sam plava, ja samo sa ovom maskarom imam trepavice. Na redu je jedna baš praznična stvar. U pitanju je ovaj gel za tuširanje, Silky Diamond. I ljudi moji, vi ne razumete taj miris. Znači, ovo, ja sam morala još jedno, samo da se podsjetim. Znači, ovo je savršeno miriše kao na neku karamelu predivno. To sam htjela da kažem, karamela. Da, potpuno. Treba vam, mislim, stvarno vam treba, pritom košta 99 dinara. Tako da morate to da kupite i onako, dok se tuširate, tu je miris, naravno neće to da vam se zadrži miris na koži, ne znam nija koliko dugo, ali prelepo je, tako da, eto. Svi ovi baleni, gelovi za tuširanje jako lepo mirišu, ja volim što mi miriše kupatilo na njih nakon što završim s tuširanjem, ali naravno taj miris se ne zadržava na koži, niti to očekujem sada. Tako, apsolutno ne očekujem, ali svakako ovaj miris je savršen. Samo odite, pomirišite ovo i bit će vam jasno o čemu smo pričali. Apsolutno. I ovo inače, što kaže Jovana, je 99 dinara, a i limited edition, tako da požurite ako hoćete da probate što pre. I ovo smo kupile isto, tu je Jovana izvršila influence na mene, poslala mi poruku, moraš da kupiš ovo! I ja kupila. Naravno.
Kako To je to, da, ne može drugačije. I poslednja stvar koju smo kupile, poslednja stvarno, mada možda se setimo još nečega što nismo pokazale, ko zna. Ko zna. Uglavnom, poslednja stvar jesu ove čarape u Liliju. Na Instagramu me svi pitate, ja stalno pričam o ovim čarapama, volim 70, to su ove koje sad imam, sad to se ne vidi. Nema veze, ali uglavnom imam, one su od 70 den, ove koje imam sada, koje su crne neprovidne, a ako tražite crne providnjikave, to su ove od 20 den. Znači, poenta priče što to den igra razliku, razumete? I ukoliko je 20 den, to će vam biti providno, ukoliko je 50, 70 i 100 den, to će vam biti sve manje providno. Sad, ove iz Lilija su jako kvalitetne čarape, one mi najduže traju, one se najkasnije pocepaju na prstima, koštaju 169 dinara i to je sada najpovoljniji period da ih kupite. Ako su kvalitetne, eto, čarape, kaže, meni najduže traju i zato ih uvijek kupujem. Ja sam imala i ja, možda i ove 20-icu, ali znam da sam imala i 15 i ona isto tako providna i ja volim te providne. Super su stvarno čarape, tako da idite kupite i ovo. Ako vam trebaju dobre čarape. Da. Došli smo do kraja ovog videa. Nadamo se da ćete kupiti neke od proizvoda koje smo možda i nas dve kupile. Pišite nam svakako u komentarima šta ste to vi ulovili na ovom sniženju. Budite brzi i odite u kupovinu i nabavite nešto lepo sebi. Naravno, ako vam sve to treba ili želite da probate ili naravno da nekome kupite nešto za poklon, pošto je vreme darivanja. Kome to ne treba? Sve! Svima sve treba, ipak smo mi, mislim, i žene, i volimo shopping i sve, tako da ipak nam svima sve treba. Ipak nam svima sve treba, apsolutno. Ništa, hvala vam svakako na ovom gledanju, pa se mi vidimo u nekom našem narednom videu. Kada ćemo biti ovako obučene, znači gledate sledeći video u kome smo mi ovako obučene. Eto tako, ljudi, uživajte, ostanite na našem kanalu i uz nas sledi mnogo dobrog sadržaja u nastavku do kraja ove godine i naravno sledeće godine. Vidimo se, ljubimo vas. Ćao!